Moram malo nekad i na nju okrenut krivicu isto. Nena, šta ti misliš? Šta, meni, na primjer, pošto sam ja također čula, Milane, da... Ti sina! Kažemo. Nema, molim te. Za sad, dok ja to nečem svojim ušima ili ne vidim klip, neću komentarisati u svoje ime, mogu da kažem da sam ja na mjestu Marijane, ovdje bi ispalo, upalo bi mi uho da sam jedna kurvetina koju niko neće da prožara. Prožara. Pročera. Fini izrazi, fini izrazi. Prošao. Ne znam to, ja kažem za sebe, kako bih ja da svoje. Bilo nam 5:25. Dobro si shvatila, djeca. A ona se sve nije da čujemo i Odžačara. Da prošlo do sekunde. Vidi kako su ozbiljala, Milana, ljuto. Jebi sam ozbiljno. Tišina, ljudi! Pogledaj ovo sad, jebote, šta je ovo imaš što si ti sad opričao? Šta je ovo, koju... Čekajte, ljudi, molim vas! Pa bila je ta tema oko matore... Mićo! Bila je ta tema oko matore, odjednom tri dana su se češkali tu... Šta će ja? Pa čula sam i matore. Znam, ne volim ja to. Tri dana su se češkali. Ili mi oprosti, ili mi ne može prošli. Razumiješ, prosto je mogu danas se nervoza, ne bi da... Lažno, ti trenje ne priznaje. Ti trenje ne priznaje. Pa ne, tri dana se češkali tu i odjednom... Šta ti je kako ona govorila da je matora slatka. Za neke stvari koje su da, i odjednom ništa nije dešao, ništa mi nije jasno. Eto, otprilike sam to komunicirao da Marijana svoju sreću... Marijana svoju sreću odnosila da ne može nađe. Na kraju bila matora i ona, ne znam šta se desilo na kraju s matorom. Odjednom... Mi. Ne ti. Pa treba, bilo da je pićo, pa to nije ništa loše. Dobro, pa to... Ali više ne, ne vidim ništa sa njim. Volim ga, šta će? Ostalo mi samo da ga volim. Ima nama treba, iskreno. Oprostit će me, stvarno će mi dobar ovaj put. A neće, a kunem ti se, ti znaš kakav sam ja, Milane. Ovaj profil ljudi se ne mi. Milane, ti znaš kakav sam ja. Ja sve ne vjerujem. A stvarno me izjede sad grižnja savjest. Znaš, da kažeš da sam ja hteo drugačije. I tu je dobacivo i pata. Uporno radi ono što mi se meta. Mene to dovodi do luda. Da bude isti. Da ga svako bije, tuče, da se on razbija. Marijana, daj ko voli. Ti ložiš na njega i dalje. Mrzim to. Ti. Mrzim to. Ti. Znači, ne pogađa to što priča. Ne, neće. Poslušaj, znaš da je to. A Matola kaže što ona piva. A, samo se ja jedan. E, to je to. To je moje mišljenje pogađa, a ostali što su pričali... Pa zato što si mi ni drug bio od samog Saša. Jaj, Bože. Jadna. Našla druga, nakon 30 godina. Dobro, makar neko neko. Normalno, pa što se ja šikiram? Malo jezik problema. Hvala, Maki. Hajde sada da me ispratite na burek. Hvala vam za drugaricu da ćemo nastaviti. Ajde, hoćemo igrati.